Ćao, ja sam Ljupče, beogradski vravac. Neki kažu mangup, drugi kažu sveznalica, treći kažu faca. Moj brat Buca i ja smo iz taka postali zvezde. Nismo to tražili, ali ne bunimo se. Sve je počelo tako što je Buca otvorio zajednički profil na Fejsu. I tako, Buco, gukni golube. Pa ništa, ono kao okačiš fotku i čekaš lajkere i to. A, misliš fanove? Vidi kakav sam bogi, reci, Posle remake-a Kazablanke sve se ubrzalo. Evo, ovo smo mi, prvi put u Grotlu Guča. Sjećaš se onih stranaca, ona rajska ptica i tukan, kako su odlepili na stolu. Posle su tražili da skinem tu fotku. Evo ga i guru Ljupče, kao izmislio Asanu Vrabac za onaj yoga dan. Ladno lebdiš. Ma jo, Photoshop. Evo raznih festivala, žurki. Jao, Ada Bojana, čoveče, podivljali smo tamo. Gde je ona tvoja Brazilka? Šta god. A vidi koliko obožavateljki. Pa dobro, ipak je i TV uradio obožavateljke. Dođe Buci jednog dana jedan producent i kaže: hoćeš da glumiš u reklami? Ja mu kažem: šta glumiš, ludilo, odmah gde si se prijavio? Ovaj nas video u paru i kaže: to, kupljeno. A šta se reklamira, pitam? Oni kažu: banka. Jao, kad se počeo da se smene. Da, evo ovako, histerično. Ma daj, mi dorčelski vrapci, a pace za renomiranu banku, ludilo, a? Da, dobro, sredi se, ispalo je okej. Ispalo, i ti si ispao malo kod imaš teške kosti ovde. To TV dodaje 5 grama. Jeste TV, a billboard, a oglas? 5 po 5, Buco, posto si teška kategorija. Ma daj, ja volim sport. Evo, ovo smo išli sa Orlovima na evropsko prvenstvo u košarci. Ima ovaj život svojih prednosti. Ima, i zato smo rešili da iza nas nešto i ostane. Pošto populacija vrabaca u Beogradu stalno opada. Mi pravimo grad za vrapce. Baj, Burazeri vrapci sa Dorčola, Raiffeisen banka i gradski oci. Naš moto je: bolje vrabac na grani nego samo u reklami. Čekaj sine, moramo da pročitamo i biznis rezultate kampanje. Naredio producent. Znači, zahvaljujući nama je prodaja u odnosu na mesece pre kampanje porasla za 27%. Svaka nama čast. Stvarno možemo. Raiffeisen banka.